Tokom prethodna dva dana, koliko su aktivni opštinski i volonterski call centri, primljeno je 2674 poziva starih sugrađana, rekla je danas gradska sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša Stanisavljević. Pozivi su se najčešće odnosili na dostavu namirnica i lekova, kao i na dobijanje potrebnih informacija. Stari sugrađani ne treba da izlaze iz svojih domova i trebaju da poštuju mere vlade Srbije, koje su uvedene kako bi bili spašeni ljudski životi. Posredstvom call centara i volontera obezbedit ćemo im sve što im je potrebno, navela je Nataša Stanisavljević. Sa druge strane bih naglasila i negde upozorila građane da isključivo za pomoć pozivaju, ukoliko im je potrebna, opštinske call centre i zvanične telefone. Takođe, ljudi koji dolaze ispred opština, znači imaju opštinske legitimacije i uvek vam se telefonom javi ko je to ko će doći do vas. Veoma je važno da niko ne ulazi u domove naših najstarijih sugrađana, već se roba ili šta je potrebno ostavi ispred vrata. Tako da smo tu preduzeli mere predostrožnosti kako bi sprečili bilo kakve zloupotrebe. Kad je u pitanju prihvatilištu Kumodraš, koji ali drugi ustanove socijalne zaštite, Nataša Stanisavljević je precizirala da sve one sprovode mere prevencije. Zabranjene su sve posete gerontološkim centrima, svaki novi prijem podrazumeva dvonedeljni karantin, a prihvataju se samo hitni prijemi, kaže ona. Zabranjene su posete čak i kada su u pitanju gerontološki domovi, znači ljudi ne izlaze iz svojih domova, već im stručni radnici obezbede sve ono što im je potrebno u domovima. Gradska sekretarka za socijalnu zaštitu je rekla da u call centrima radi više od 550 volontera. U većini zgrada ljudi su se i sami organizovali tako da pomažu komšijama, naročito starim sugrađanima koji su sami ili nemaju srodnika da brine o njima, zaključila je ona.